Poštovani gledoci, pratite hroniku Fedrosa. U okviru 49. festivala dramskih amatera Sela Srbije, u biblioteci Srboljub Mitić u Malom Crneću održana je promocija knjige Opsesija autorke Sanele Sanje Martinović. Evo nas u biblioteci Srbolju Mitiću u Malom Crniću. Upravo je održana promocija knjige pod nazivom Obsesija autorke Sanele Sanje Martinović. Razgovoramo sa direktorkom Danijelom Božičković-Radulović. Recite nam kako i na koji način je protekla večerašnja promocija. Zbog trenutne situacije u kojoj se svi nalazimo, evo, promocija je urađena na neki drugačiji način. I ovo će biti prva emisija u nizu emisija koje ćemo online da radimo. Ja sam jako zadovoljna. Razgovor je, mislim, protekao u jednoj lepoj i energiji i emociji i mislim da će naši i vaši gledalci da budu zadovoljni. Šta u narednom periodu planirate što se tiče aktivnosti same biblioteke? Šta vam je ono prioritet? Pa znate kako, mi nismo prestajali sa radom, imali smo i izdavaštvo, evo sad ćemo da radimo i promocije uz sve propratne mere zaštite, naravno, stavljaćemo to na naš sajt, digitalizovali smo knjige, u principu radimo kao i pre možda i više, sa čitovcima imamo fantastičnu komunikaciju, ljudi su se okrenuli, Knjigama, imamo još više korisnika nego pre, naravno uh, ide i online, naravno dolaze i da, i da uzmu knjige, od, opet kažem, u sve mere predostrošnosti, ali biblioteka ne prestaje sa svojim ratom. Dakle, upravo je to ono što sam htela da vas pitam, da li se povećao broj članova vaše biblioteke upravo sada u vreme korone? Jeste, povećao se broj članova, ljudi se okreću i lepo je napisano, izgovoreno je reči i to je jedan jako dobar i pozitivan stav i duh i mislim da svi negde generalno shvatamo i da hvatamo one neke končiće koje smo negde vremenom izgubili. Večeras je upravo online uh, urađena i promocija knjige pod nazivom Opsesija autorke Sanele Sanja Martinović. Pa recite nam nešto o samoj knjizi i o autorki. Evo mi smo neka pitanja i neke teme dotakli. Međutim, knjiga je tako slojevita. Ima više glavnih likova koji su tako stvarno, realistično i plastično opisali da ja zaista preporučujem ovu knjigu da da čitaoci uzmu ruke, jer posle prve strane sigurno je neće ispustiti. To je priča o muškarcima i ženama, o prijateljstvu, o mestu žene u našem sistemu, u našem društvu, koje nije jednostavno, ali evo iz ugla ne samo bibliotekarke, nego iz ugla žene, kažem, ali je prelepo. Razgovaramo i sa autorkom knjige Obsesija, sa Nelom Sanjo Martinović. Kako je vama izgledala večerašnja promocija u ovom divnom ambijentu biblioteke Srba Ljubmitić? U odnos dobro večer, u odnosu na prethodnu promociju prvog romana, drugačije, ali ja sam zadovoljna. Da, ovo je vaša druga knjiga po redu. Kako se zvala prva, da podsjetimo naše gledoce? Šapat mora. I o čemu se zapravo radilo u knjizi? U prvoj. E, u prvoj knjizi se radilo o trojici, opisana su trojica gusara i njihovi životi, prijateljstvo, jedna ljubav zabranjena između gusara i čerke bogatog trgovca. Obsesija je sasvim druga tema, ali tako? Jeste, obsesija je druga tema. Ona opisuje našu ženu, modernu ženu koja balansira između porodice i karijere, između ljubavi i strasti. Da li ste kao inspiraciju imali i e, žene iz, vaš, iz vašeg okruženja? Naravno. Žene su uvek inspiracije. A upravo je jedna žena bila obsesija jednom muškarcu, eto da otkrijemo bar jedan deo knjige. Jeste, jeste. Da li je to bila neka uh, e, obsesija lepa ili možda ona, eto tako da kažemo, u kontekstu ružna koja se možda pretvara u nešto drugo? Pa u početku je to bila na izgled ljubav ali su se kasnije pri kraju romana otkriva se, kasnije se otkriva patološka strana. Muzika A zatim je na starom dobrom mestu amatersko-dramsko pozorište Mirko Tatalović Čira iz Nove pazove izvelo predstavu pod nazivom Sve o ženama. Režiju je potpisao Aleksander Bako. <laughs> Na veoma lep i duhovite način prikazan je odnos žena prema ženama, odnos između majke i čerke, odnos između sestara, prijateljica, koleginica. Na sceni su se smenjivale devojčice, devojke, sredovečne žene i stavice. 49. Hedras u veliko traje. Večera smo imali priliku da vidimo predstavu pod nazivom Sve o ženama u izveđu amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćiro iz Nove Pazove. Svi su vaše kolege iz Nove Pazove upravo se predstavile jednom predstavom, pa eto, nekako smo, se, držimo se još od cijenića, mada smo puni utisaka jer je uh, predstava bila fenomenalna. Uh, da, za početak da vas pitamo da li ste po prvi put na Fedrasu? Ja sam drugi put, zapravo ja sam kao glumaca mater debitovala na ovoj sceni. Što je interesantno, to je bilo pre tri godine, ili tako, 2017. godine, kada smo učestvovali sa predstavom braće i sestre, ja sam uskočila kao zamena. Nikada se pre toga nisam bavila glumom, to je tako nekako ispalo sve sasvim slučajno, na moju veliku radost danas, ali hoću da kažem da je ovo prva scena na kojoj sam odigrala predstavu. Bravo, dakle niste ni znali da ste talentovani? Nisam. Ali <laughs> da. Kako ste se osjećali večeras? Pa večeras je bilo fenomenalno, u stvari ja se uvek... Da li je uvek... bila dobra konekcija? sa Jeste, jeste, jeste. Pa mi, što se ove predstave tiče, uvek imamo dobru konekciju zato što je predstava sama takva da ima više priča i gotovo je nemoguće da se neko iz publike ne poveže sa nekom pričom, ne identifikuje sa nekim likom. Uvek je to neka situacija koja nam je bila pred očima, za koju smo čuli i videli. Tako da je, što se ove predstave tiče, jako teško da neko iz publike ne reaguje na neku od scena. Neko, na, sve zavisi od njihovog iskustva. Neko na jednu neko na drugu, ali uvek bude neka reakcija. Bojana, vi ste dobili nagradu publike. Ja predpostavljam da koleginicama nije krivo, jer, jer kako kaže i sam žiri, uvek prisuđuju nijanse. Tako je. Ovo, ja sam dobila nagradu, da, ali to je naša zajednička nagrada jer mi smo uložili i naše vreme i naš trud i mi prosto jedna drugu pratimo. Mi smo u stvari, naš ansambl je kao jedna porodica i mi tako doživljavamo jedni drugi. Meni je ovo prvo učešće ovde i baš sam zadovoljna. Dobro, e, naravno, imali smo priliku da primetimo da ste imale po tri uloge u okviru predstava. Pe, po pe, pet! Znači, da, da. <laughs> dakle, detinstvo, degojaštvo, srednje godine i starost. Da, imale smo. Pa to su sve neke životne situacije koje eto, mi, svima su nam bliske. U stvari predstava je jedna drama sa komičnim elementima, tako da što kaže Ivana, prosto je nemoguće da se neko ne pronađe u bar u jednoj od priča a koja mi je ovako bila najdraža uloga. Pa sad to je malo diskutabilno. Sve sve su uh, sve su zahtevne i uh, ja znam da se publici najviše nekako dopada ova bosanka i šta znam, ali to ni nije toliko bilo teško za uh, za izgradnju tog lika zato što smo eto tu pronašli da se ona po nečemu i razlikuje. Najteže je bilo ovde gde ne ne postoje tako jasne distincije i razlike, na primjer gde su ove prijateljice, gde su sestre. Tu baš mora da se da se malo duže radi na tom liku. Tako da, ne znam, sve su mi drage, podjednako. A ko je ovo izvođenje predstavljeno? Evo, pa, baš preko smo dosta izvođenje. Da, preko 30 izvođenje predstavljeno. E, kada ste imali premijeru? Predpostavljam u, u Pazovi, je ili tako? U Novoj Pazovi 2018. godine. Da. Ne, 19. 19. 19. 2019. 2019. U, da. godine smo imali premijeru i od tada igramo preko 30 izvođenja smo imali. A da li ste nastupali još negde do sada sa ovom pozorišnom predstavom? Pa jesmo, putovali smo u Sloveniju, Nova Pazova, Stara Pazova, prošli vikend smo igrali i petak i subotu večer u Staroj Pazovi, Beočin. Beočin, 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 Loznica, Bogatić, Gornji Milanovac. Gornji Milanovac. Festivali ili samo? Festivali, negde, imamo. a negde su bila gostovanja. I zašto ste odlučili, vaše pozorište, zašto ste odlučilo da baš sa ovom predstavom se predstavi na ovogodišnjem Fedrosu? A to pitanje morate da postavite reditelju. Šalimo se, ovaj... Spremamo i drugu predstavu, međutim ovaj virus COVID-19 nas je sve omeo u novoj predstavi i tako smo rešili sa ovom prošlogodišnjom predstavom da se predstavimo večeras ovde publici i smatrali smo da publika treba da vidi i ovu našu predstavu s obzirom da, da smo već bili sa nekim predstavama ovde pre. Da li u, u Novoj Pazovi postoji neki sličan festival pozorišni? U Novoj Pazovi postoji festival Čirini dani, On se održava u septembru, međutim ove godine isto zbog situacije sa ovim virusom nije održan, tako da verovatno sledeće godine, ako Bog da svima zdravlje. A kakva je situacija sa članstvom što se tiče vašeg pozorišta? Da li e, su mlađi zainteresovani za dolazak u pozorište, to je zabavljanje amaterskim Pa i to je, ove godine smo, ove godine smo u Novoj Pazu, ali to bi mogao više upravnik da vam kaže, ove godine smo imali dve predstave, jedno o mladinskog samta, ansambla Pogledaj dom svoje Anđele i putujući pozorište Šopalović. Na dve predstave se radilo ove godine, međutim u martu mesecu je sve prekinuto, tako da, eto, ima zainteresovanih, pa vidjet ćemo se opet. A da li imate vi neki glumački uzor? Da krenemo. Pa sada je to pitanje koje me ovako zateklo, iznenadilo, ne bih znala šta da kažem, zapravo postoji veliki broj uh, glumaca koje bih ja mogla da uzmem uh, uh, kao uzor. Uh, da li me pitate uh, na našoj sceni, na stranoj sceni na ili na globalnoj ili na amaterskoj sceni? Na profesionalnoj. I jel i, i dolaze u obzir i muškarci i žene. E, dobro, onda ove, u tom smislu ja bih izvojila recimo pokojnog Batu Stojkovića koji je nekako, nekako iz tog razloga imam osjećaj da je njemu svaka predstava bila praznik. Ajde, ta ljubav nekako koja je izbijala iz njega je meni, meni fascinantna. A drugi uzor je ovaj naš reditelj Bako koji je fenomenalan glumac i to možete da vidite kada on nama pokazuje kako treba da ponesemo neku ulogu, ono što se mi zaista čudimo kako u momentu izvrši tu transformaciju i onda vam on pokazuje kako da glumite ženu i vi vidite ženu pred sobom i eto, ta, ta mogućnost transformacije mi je fascinantna kod ljudi koji su zaista talentovani. Bravure glumačkog trija u sastavu Dijana Vlajinić, Bojana Urošević, Ivana Gašić-Grbić, Publika je nagrađivala aplauzima. Zadatak članova materskog pozorišta iz Nove Pazove ispunjen je i ocenjen najpozitivnijim kritikama. Još lepih predstava bit će izvedeno u novogodišnjem Fedrasu. Ne sumnjamo da će biti izuzetne, jer kad se radi od crca, uspeh ne izostaje. Pratili ste hroniku Fedrasa. Vidimo se na nekoj od narednih predstava.